a Tobi je ukočio. To je bio znak za vagone. Idemo, vikali su. Tobi je krenuo sa vagonima koji su vrištali i vikali iza njega. Niko nije razmišljao o tome da je otopljeni sneg rečicu pred njima pretvorio u brzu reku, pa je zbog toga most iznad nje pretio da će se srušiti. Šine su sada bile poput zategnutog užeta preko vode koja besni. Stani, vikao je Tobi. Njegov vozač borio se za kontrolu nad njim. Bili su sve bliži mostu. Vozač je naglo ukočio. Tobi se zaustavio i dalje je bio na šinama, ali sa točkovima koji su stupili na zategnuto uže preko provalije. Mavis je bila užasnuta i brzo se zaputila da ga spase. Radnici su Tobija vezali lancima, a ona je odvukla vagone. Onda je i Tobija izvukla na sigurno. Žao mi je zbog vagona, rekla je Mavis. Ne mogu da shvatim kako si uspeo na vreme da ih zaustaviš. Pa, dobro, rekao je Tobi. Vozač mi je pričao o cirkusantima koji hodaju po užetu, ali izgleda da meni to i ne ide baš najbolje. Kasnije je stigao i debeli kontrolor. Svaka čast, rekao je. Mavis, čujem da si i ti dobro obavila svoj zadatak. Ja sam kriva za one vagone, gospodine, ali ako bih mogla da... Šta? Da se bar povremeno provozam šinama. Tobi je rekao da će sve da mi objasni. Naravno, odgovorio je debeli kontrolor. Ali samo ako se složi i tvoj poslovođa. Sve je bilo dogovoreno. Mavis je sada srećnija nego ikada ranije, a debeli kontrolor misli da je stvarno korisna lokomotiva.